Za nama su neke utakmice u kojima su vas pratile i bolesti i povrede. Ima tu još nekih nevolja koje nadamo se da reše ljudi iz rukovodstva kluba. Pa ajde nekako da mislimo da ono što je ranije bilo da će sada ponovo krenuti od mladosti i Zemuna. Pa jeste, za nama su dve loše nedelje, kako bih rekao, zdravstveno. I tako sad radili smo jako ove nedelje. Nadam se da ćemo odigrati jednu jaku utakmicu i dobiti mladost i Zemuna koji je vrlo neugodan sastav. I tako. Utakmice na gostovanjima su uvek izazov, međutim, vi niste bili u prilici da odgovorite s obzirom na sve ove nevolje koje ste imali. Koliko sad iz tih mečeva izvlačimo neko iskustvo za ovo što sledi? Pa jeste, nismo imali snage, kako bih rekao, možda nismo imali ni sreće, bilo je tu još nekih faktora spoljnih da ne ulazim u to, šta ja znam. Ali tako, mislim da, eto, moramo snaći snage da ovu utakmicu dobijemo sa više od 6 razlike, da bi ušli u jednu mirniju zonu u narednih 2 mjeseca do kraja Lige što nam je ostalo. I tako, nadam se samo uspehu i da ćemo dobiti ovu utakmicu. Neka je sa srećom. Hvala.